Prvo što ću raditi, 2 kg opranog paradajza iseći ću na pola. Prvo ću odstraniti ovaj deo i preseći ga na polovine. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz, a ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću paradajz poređati u teglu. I poređate paradajz ovako. I tako ređamo sve tegle. Kada sam poređala paradajz, sada ću iseći 3 čena belog luka. U svaku teglu po 1 čen belog luka. Sečem ga ovako na listiće. I u teglu dodajem iseckan čen belog luka. Dodajem nekoliko zrna bibera. Na vrh kašičice slačice. Dodat ću i par zrna korijandera. Napravit ću marinadu, u šerpu sipam litar vode. U vodu dodajem 6 kašika šećera, kašiku soli i 50 ml 9% sirćeta. Uključujem šporet i sačekat ću da marinada proključa. Dok čekam da preliv proključa, sterilisat ću i poklopce. Sačekat ću da voda provri i sterilisat ću ih 10 minuta. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. Vreo preliv sipaću u tegle. Meni je litar preliva bilo dovoljno za 3 tegle od 700 ml. Ako vam zafali preliv, napravite još. I ovako sterilisane poklopce odmah ću spustiti na teglu. I na kraju poklopce čvrsto zatvorite. Pomognite se sa krpom jer je izuzetno vruće. I ovako pripremljenu zimnicu prekrijete sa frotirom i ostavite da se postepeno ohladi. Ovako pripremljena može trajati i više od godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!